Dobar dan i dobrodošli u još jednu video kolumnu VRM. Evo nas na lepom plavom Dunavu, evo nas u Zemunu, na našem keju. Zaista je prijatno i lepo. Šta da vam kažem, pozdravit ću vas onom mojom čuvenom pesmom. Znaš li onu Zemun varoš na obali Dunava, Gardoš, staru kulu sa koja se vidi do Beograda? E, moj prijatelju, neznani i znani, tako teku naši zemunski dani. Malo pesme, malo vina, e to ti je naša sudbina. Znaš li one stare kafane koje opijaju noći i dane? Pesmu o dvoje mladi koja i sreću i tugu u srcima sadi. E, moj prijatelju, neznani i znani, tako teku naši zemunski dani. Malo pesme, malo vina, e to ti je naša sudbina. To je naš dragi Zemun. Šetamo ovde, nedelja je jutro. Zaista lepo uživamo u ovoj našoj zemunskoj idili. Stvarno, ovako pogled prema Beogradu, divne bele ptice, gore nam je Gardoš. Šta da vam kažem? Puno vas pozdravlja VRM. Gledajte nas i dalje. Pišite, komentarišite. Biće još reportaža iz ovog divnog grada. Poljubac!